Moje poštovanje, ja sam Aleksandar, dobrodošli u novi video. Danas pričamo o tome šta je to što sam ja čuo dok sam se vozio u auto na radio. Ono što je jako bitno da napomenem jeste da treba čitati između redova. Dakle, kažu, novi talas je neizvestan, mada je sigurno da on neće biti kao oni prethodni. Mislim da možemo da imamo oko 1000 zaraženih na dan, ne mnogo više. I to ne početkom septembra, nego nešto kasnije. Ipak problem je što mi ne znamo koliko je zaštićenih ljudi. Odnosno, koliko je ukupno bockanih i onih koji su je preležali. Izjavio je tamo neki drag pre. Pre ili drag? Da li je drag? Pa nikom od nas nije drag. Da li je previše? Pa nije ni najmanje. Ukazuje da nije isključen i povratak strožih mera u datom momentu. Dakle, jako bitne stvari ovdje čitati. Sve ovo između redova. Opet su se odali, opet ne mogu da pod pritiskom funkcionišu, jer vide da sve ovo što mi radimo urađe plodom. Kaže, kad krene talas, mi ne možemo tek tako da ga pustimo. Jok, vezat ćete ga. Morat ćemo nekako da reagujemo. Talas neće krenuti brzo, ali će krenuti. Naveo je neki tamo predrag. Napominje da je treća evidentna boca realnost, znači ta dozica može biti onako poprilično blizu, jel? Na pitanje šta bi on uradio u ovom trenutku, ističe da bi uveo obaveznu bocu za određene grupe stanovništva. Vrlo je bitno da ovaj video ne padne u senku zbog algoritma koji prepoznaje sve te neke reči, pa želim na jedan fin i kulturan način da to sakrijem da bismo mogli da dopremo do što šireg broja ljudi. Dakle, analizirat ću zajedno sa vama, eto i vi se potrudite da date svoj doprinos tako što ćete u komentarima napisati vaše mišljenje. Kada kaže novi talas izvestan, mislim, da li je potrebno da o tome razgovaramo sad naširoko? Pazi, mi svi znamo šta može da se desi sa tim novim talasom. Novi talas vi kreirate, novi talas vi želite da prezentujete. Dakle, to nije ništa novo, to je za očekivati. Kažemo da je sigurno da neće biti kao oni prethodni. Naravno da neće, jer ste sad dali ljudima prividnu slobodu, odrešene ruke i onda ćete da udarite u tu treću fazu, jel tako, treba da dođe stage 3. Dva stage smo prošli, trebala bi faza 3 da dođe i ta faza 3 mora bude bolna. Svaka jedna koja dolazi mora biti bolnija od prethodne. Mislim, ono, baš po tom principu kuvane žabe, ne zbog nečeg drugog, jer ringla postepeno ide ka gore, ide ka petici. Sad je tu negde oko trojkice, malo se tiče ka gore. Kaže, i to ne početkom septembra, nego nešto kasnije. Ipak problem je što mi ne znamo koliko je zaštićeni. Kaže on, ne početkom septembra, nego nešto kasnije. Dakle, druže, kako ti možeš da znaš nešto tako kada ti tako pričaš, mislim, uopšte mi nije jasno. Kaže, ipak problem je u tome što mi ne znamo koliko je zaštićeni. Vi i tekako znate da ovo što propagirate ne ide vam sa uspehom koji ste očekivali. Kaže, odnosno koliko je ukupno bockanih i oni koji su prelažali. Dakle, manipulišu se brojke, laže se statistika, ukupan broj se također lažira. Ono što je jako bitno je da je on najavio tu treću, jel? I ono što je također bitno je da imamo ono što smo već pričali nekoliko nedelja unazad, a pričali smo to i, jel, previše od godinu i po dana. Kada kažem pričali, smatram na lažiranu statistiku, na lažirane brojke. U ovom trenutku mogu da kažem 100%, znači da ono što se prezentuje nije ni približno istini. U razgovoru sa Vasilijem, pre nekih, slagaću vas, možda mjeseci i po dana, pitao sam ga na koji način se manipuliše u Chicagu. Chicago ima 12 miliona stanovnika i tamo govore na dnevnom nivou kroz radio stanice i kroz mainstream, da napadaju veliku brojku. Dakle, ne govore u danu kao neke određene brojke, nego napadaju velike brojke. Znači, zastrašuju ljude, tačnije daju im taj neki lažni privid, lažnu statistiku, tako što će im reći 8 miliona od 12 je bockano. Ako me razumete što hoću da kažem. Znači, to je neki vid na koji oni žele da ubede, da izmanipulišu i ka tome se ide. Znači, tako funkcioniše to tamo. Kako je sad u ovom trenutku, to ne bih znao, ali uglavnom i ta manipulacija napreduje iz minuta u minut i iz sata u sat, tako da oni vrlo dobro znaju kako funkcioniše psihologija čoveka, naravno mi smo u toj nekoj manjini što se tiče tog funkcionisanja, jer
ta naša dva grama mozga potrudimo se u datom trenutku da iskoristimo na pravi način, tako što ćemo da čitamo između redova. Opet, oni koji prate ovaj kanal znaju da ja nisam neko ko jednostavno gleda TV, čita tako te vesti i ostalo, nego mi danas zapalo za uvo to što sam čuo na radiju i želeo sam malo da uđem dublje u materiju i da vam kažem ono što je bitno. A bitno je da znate, da ne pokleknete, da nastavite sa širenjem linkova, deljenja nekih zabranjenih, cenzurisanih objava, kako preko Telegrama, tako preko društvenih ostalih mreža. Naravno, tu je i mail, mnogo mailova stiže i također i mail dobar način za razmjenu tako tih zabranjenih informacija. I ono što je najbitnije jeste da uživo nastavite da radite sa vašim najbližima, tačnije da ih budite, da širite svest, jer ovo sve što smo do sad radili nije uopšte uzalud, jer evo, oni pucaju i oni govore pod pritiskom. Između redova može svako da pročita šta se ovdje zapravo radi. Dakle, lažirana statistika, nije onako kao što su očekivali, ali kaže, kad krene talas, kaže, ukazuje da nije isključeni povratak strožih mera u datom momentu. Dakle, on kaže da imaju 1000 zaraženih na dan i da u datom trenutku povrati neke strože mere. Prvo, ti ni ne znaš koliko će ih biti, drugo, ne možeš da jednostavno pričaš unapred kad ni tako ne znaš kako će da funkcioniše. Naravno, tu ide ona priča kao, bili ste neodgovorni ovog leta, znate, pa zato je sve to tako i zbog onih nebockanih je to takva situacija, znači jedno tu kreće deljenje, kreće upiranje prstom u sve nas i tako, svašta nešto, znate, to je jako, jako interesantno, način na koji oni to rade, način na koji cepaju i dele ljude. Ali talas neće krenuti brzo, ali će krenuti. Mislim, zaista ovo je stvarno smešno. Mislim, što je neki lik tamo rekao, znači čovjek koji je ono jednostavno tu je kao neki kvazi autoritet da priča neke, pa kažem, ajde, nebuloze, ali činjenica je da on nije dovoljno pametan da može da sakrije neke stvari. Do duše, priča toj određenoj grupi ljudi koji, čak i da im kažeš u lice, a rečeno im je da smo eksperimentalno područje, neće opet biti dovoljno, jer oni to ne vide. Ne vide dalje od nosa i to je prosto tako kako jeste, ali to i dalje ne menja činjenicu da u jednom trenutku oni mogu da se zapitaju šta se dešava i da se okrenu na pravu stranu. Nikad nije kasno, naravno, uvek mogu da se pokaju. To je nešto što je jako bitna stvar. E sad, ovo što kaže ovaj gospodin jeste da napominje da je treća doza realnost. Šta bi on, kaže, uradio, ističe da bi uveo obaveznu bocku za određene grupe stanovništva, druže. Pa ti, mislim, na ovom kanalu ćete naći govor ispred Ustavnog suda Milana Bosike, gde je Milan Bosika naveo sve stvari vezane iz Ustava i zakona, tako da ako vam je slučajno strah ili se nečeg plašite, ma da nemate potrebe za tim, pročitajte to, to je ono što je na snazi, to je ono što vas štiti. A što se tiče tih nekih promjena i ostalo, nek pokušaju samo, ja bih iskreno voleo da oni to kažu obavezno, pa da vidimo onda koga više ima, da li njih ili nas. Što se ovoga tiče, moram da vam kažem da sve ovo što je do sada bilo pričano i sve ono što je do sada gomila ljudi rekla, se obistinjava. Najviše se tiče toga da se ovdje radi o lažnim brojkama. Kao što su lažirali pre godinu i pol dana, testirane, znači sve žive su ubacivali statistiku, pa po 3-4 puta više su pisali, dakle, ono što zaista nije tačno, da bi time mazali oči i pokušali nešto da dobiju, mada ništa toga nisu. Ove nisu dobili. Kaže, na jesen preti novi talas, s ovim stepenom, dakle, ovo je jako bitna stvar, s ovim stepenom bocke on je izvestan. Dakle, ovaj stepen je jako bitan zato što je jako nizak, znači kroz ovu rečenicu on to govori, s ovim stepenom on je izvestan. Kaže, ljudi moraju da shvate da nismo dostigli kolektivni imunitet, s brojkama se manipuliše ili, blaže da kažem, različito se predstavljaju. Dakle, svako iole normalan može da shvati o čemu se ovdje radi. Kaže, kada se kaže da je bockano blizu 50%, druže, znači 50% to nije videlo, znači nema teorije, misli se na punoletne građane. Dakle, evo sad imate i tu neki vid manipulacije. Znači, oko 5,4 miliona koliko se procjenjuje da ih je trenutno u Srbiji, međutim, mi smo obuhvat bocke pomerili na granicu do 12 godina, dakle, potrebno nam je još više bockanih, rekao je. Ističe da se zaraza
pušta ka mlađem uzrasu, što je dodaje evidentno. Znači, sve vam je rekao. Tačno vam je sve rekao, sve se izdao. Lik ne može pod pritiskom da funkcioniše. Vidi da gomila ljudi piše po društvenim mrežama, oni to sve imaju notacije, oni to sve znaju. Vidi kako funkcioniše to na ulicama, vidi da su tržni centri, pa eto, da kažem, mnogo bolje sada nego što su bili pre 2 mjeseca, jer od 500 ljudi koje vidite tamo, 400 ne nosi masku. I kad pogledate neke druge male prodavnice, supermarkete i ostalo, također je mnogo više onih koji je ne nose. To je dobar pokazatelj da sve ovo što smo radili ipak je urodilo plodom. Samo želim da motivišem ljude, znači, i želim da se rasteretite tog straha, jer ovi ljudi koji pokušavaju da sprovedu sve ovo poludebilno, nisu do te mere ni i od inteligentnih i sami se odaju šta će se dešavati. Dakle, morate da znate da je broj jako mali. Kad on kaže u rečenici s ovim stepenom bocke, on je izvestan. Znači, ne možeš da pričaš ti o nekim brojkama i o nekim procentima, 50% punoletnih građana, da tu zavrćeš, mažeš i lažeš, a da pritom nisi svestan svoje nesvesti i da sve to što si rekao apsolutno nema dodirnih tačaka s istinom. Ko je dublje u materiji, zna kako mainstream funkcioniše i zna kako ti ljudi manipulišu i kako 3 puta izgovorena laž postaje istina. Ništa im ne verujte. Nastavit ću da analiziram stvari, jer je ovo jako interesantno, nisam do sada imao prilike da se upustim u ovako nešto. Nastavit ću da analiziram, da vam pokušam približiti, da zajedno radimo na svemu ovome. U jednom trenutku morat ćemo da prestanemo sa snimanjem, ne zato što kažem prestati sa snimanjem, znači kao zauvek prestati, nego ne, morat ćemo da pokrenemo neke poteze koji će biti od ključnih važnosti. Dakle, prdenje preko interneta i u mikrofon, na kameru i ostalo ne može biti produktivno. Kada kažem da ćemo morati nešto da uradimo, dakle, bitna je ta kritična masa i bitno je da se što više ljudi složi. Kada dođe do tog trenutka, ne bi trebalo da bude nikakve podele i trebalo bi da se to uradi na jedan pametan način. Za razliku od svih ovih pogrešnih poteza, vreme je za jedan pravi koji može da reši sve ovo. Mi kao jedna mala zemlja zaista možemo, ne možemo da živimo kada nam bude med i mleko, ali možemo da živimo normalno. Da bi živjeli normalno, potrebno je da se sistem sruši. Dakle, ne promjena sistema. Kada kažeš promjena, znači skidanje dresova, oblačenje nekih drugih, ona primarna boja ostane. Znači, mora sistem da se sruši. Ovaj sistem nije preko noći nastao, tako da i preko noći ne može biti srušen, ali je činjenica da treba buditi ljude, treba nastaviti sa radom i treba pričati. Kako ovako na internetu, tako i uživo sa ljudima. Dozvolite im da oni kažu sve što planiraju, dozvolite im da shvate kako žele, dozvolite im da koriste reč teorija zavere, ali im isto tako dajte na znanje da postoje argumenti, da postoje dokazi, da postoje ljudi koji su cenzurisani, da postoje gomila adekvatnih argumenata koje mogu da im iskristalizuju njihovu mutnu sliku. Do sljedećeg gledanja, veliki pozdrav, hvala.